Povod za moje današnje obraćanje pred vama i pred našim sugrađanima je konferencija za štampu održana prekjuče od strane odborničkog kandidata Cvjerice Đunića, koji je pisac, bivši menadžer, mašinski inženjer ili ne znam već ni ja šta, na koji se drznuo da pored mene kao direktora toplane, baci ljagu i na moje saradnike, na ceo menadžment toplane i na sve zaposlene u toplani. Time je pokazao svoje elementarno neznanje, jer sve što je izneo na toj konferenciji za štampu, jedno jedino slovo ne odgovara istini. Postavio je nekoliko pitanja meni i mojim saradnicima i ja sam kao prvi među jednakima u ovom preduzeću, imam obavezu i dužnost da na ta pitanja odgovorim i da vama i našim sugrađanima kažem pravu istinu o onome što je izneto na toj konferenciji za štampu. Taj odbornički kandidat je najpre mahao ugovorima sa advokatima za koji sam rekao da tu nema ništa specifično i izneo tvrdnju da mi ne poslujemo po zakonu i da smo zato angažovali advokate. Ja moram da kažem da u gradskoj toplani Pirot ne postoji zaposleno lice koje bi moglo da zastupa naše preduzeće na sudu, da je zbog toga potrebno angažovati advokata, da ti advokati nisu plaćeni paušalno, nego jednostavno po eventualnom nekom sporu na sudu, koji bi u naše ime zastupali preduzeće. I moram da kažem da ljudi koji su to izneli ne znaju ništa, apsolutno ništa o poslovanju bilo kog privrednog subjekta, i da moraju da znaju da gradska toplana ima više stotina dobavljača, ima par hiljada korisnika i kupaca, da ima poslovne odnose sa raznim privrednim subjektima, finansijskim organizacijama, udruženjima i da tu jednostavno u nekom trenutku može doći do spora. Ja ću podsjetiti samo na sudski spor u periodu kad smo se grejali na mazut i koristili mazut kao energent, da smo u nekom trenutku dobili mazut neodgovarajućeg kvaliteta koji je naneo štetu našem sistemu, smo morali da pokrenemo ovaj sudski spor, da je taj sudski spor trajao godinama, da smo taj sudski spor dobili, naplatili svu štetu koja je naneta toplani od tog dobavljača u tom trenutku. Tako da su radili u nekim firmama i da su radili neke odgovorne poslove, znali bi da jednostavno u takvom obimu posla jednostavno u nekom trenutku može potencijalno da se desi da dođe do spora. Opet napominjem da taj ugovor sa advokatima, a i on je sam rekao da nije ništa specifično, nismo zaključili po sistemu paušalnog plaćanja, nego jedino po završenim sudskim sporovima, gde sve troškove njihove, odnosno advokatske troškove, plaća strana koja je izgubila. Drugo što je pokušao da nametne kao neku nepravilnost u gradskoj toplani, nepravilnost poslovanja našeg, to je angažovanje agencije koje uređuje sajt pod nekim motom da smo mi monopolisti i da nemamo potrebe za reklamom. Da malo znaju o javnim preduzećima, trebalo bi da znaju jer se kandiduju da vode ovaj grad, a samim tim i javno preduzeće, morali bi da znaju da je posjedovanje, da kažem tako, web sajta gradske toplane zakonska obaveza, da zakon tačno propisuje, ima, postoji zakonski određena specifikacija dokumenata koja toplana mora, jednostavno mora da ima i da objavljuje na sajtu, a sve to radi transparentnosti poslovanja. Znači svako nepoštovanje tog zakona naravno povlači sankcije, mi ih do sada nismo imali jer uredno ažuriramo sajt i uredno objavljujemo sva dokumenta koje su neophodne i propisane zakonom i koje moramo da ih imamo, a povrh toga i neke servisne informacije i ono što mi u toplani smatramo da je potrebno. Također da pominjem da toplana nema zaposleno lice koje ima kompetence da radi na takvoj vrsti posla, da sređuje sajt, da organizuje sajt, da uređuje sajt i da ažurira sajt. Zbog toga smo zaključili ugovor i da građanima bude jasno, nije to milionski ugovor kako govore, nije to nikakva zloupotreba, radi se o stotina hiljada dinara na godišnjem nivou u koje su uključene i domeni, već prateće stvari, prateći troškovi koji iziskuje posjedovanje sajta. Što se tiče
njihove zamerke i njihove pohvale da su uštedili građanima neke silne milione vezane za zamenu krovnog pokrivača u toplani, ja moram samo da im kažem da ja, kakav god da sam, govorim samo srpski jezik, koji mi je maternji jezik i engleski jezik, na sednici Skupštine 28. decembra prošle godine u okviru plana i programa, gde smo planirali sredstva za zamenu ne krova, nego krovnog pokrivača, dobio sam pitanje od njihovog, takođe odborničkog kandidata, doktora Žarka Todorovića, i na tečnom srpskom jeziku mu objasnio o čemu se radi, a to ću ponoviti sada i građanima da znaju. Ta sednica je, kao i svaka druga sednica, bila u direktnom prenosu, postoje snimci za to i doktor Žarko Todorović je tada bio zadovoljen odgovorom, nije imao ništa da doda na moje pojašnjenje te pozicije iz finansijskog plana. Nakon toga je usledila informacija, odnosno zahtev za informacijama od javnog značaja, gde smo isto na našem maternjem srpskom jeziku odgovorili njima i rekli o čemu se radi. Da li nisu razumeli ili pokušavali iz toga da izvuku iz konteksta neke stvari koje nama nisu ni na kraj pameti, njima verovatno jesu. Evo, ja ću objasniti o čemu se radi. Krovni pokrivač koji star nekih 11-12 godina, došlo je do procurivanja. Krov je nekih 600 kvadrata, napravljen je od sendvič panela limenih i ne radi se o krovu, jer je čelična konstrukcija i dalje zdrava. Ono što mi hoćemo i moramo da uradimo, to je saniranje tog krovnog pokrivača kako bi sačuvali krovnu konstrukciju i sprečili dalji nastanak štete oko tog krova. S obzirom da gradska toplana, jer to nije core business, nema stručne ljude, građevinske struke, arhitekte, obratili smo se javnom preduzeću za planiranje, našim kolegama, da nam pomognu u rešavanju tog problema. Izašli su stručni ljudi iz tog preduzeća, kako mi zovemo direkcija, i dala nama 4 do 5 varijanti šta treba uraditi sa krovom. Te 4-5 varijante podrazumevaju neke velike milionske sume zamena krova, premazivanje nekih hemijskim sredstvima radi zaštite, i mi još uvijek nismo u trenutku kada smo odgovarali na njihov zahtev za informaciju od javnog značaja, nismo doneli odluku koju ćemo varijantu prihvatiti. To što misle da su uštedili budžet za te neke pare, moram da im kažem da nisu uštedili budžet, jer javno preduzeće Gradska toplana postoji kao komercijalno preduzeće i nije na budžetu, znači isto pare iz budžeta. Moram da ih razočaram, ništa nisu uštedili, moram da ih razočaram, nismo odustali od toga. Mi smo pre nekoliko dana dobili od direkcije, odnosno preduzeća za planiranje, pomoć pri izradi projektnog zadatka i u narednih par dana biće raspisana javna nabavka, gde će se javiti i odabrati najpovoljniji ponuđač koji će uraditi projektnu dokumentaciju iz koje ćemo vidjeti koliko to košta i kako će da se radi. Znači, sve to što smo radili, radili smo u saradnji sa stručnim ljudima. Ako misle da su stručni, evo, ja ih pozivam da već koliko sutra mogu da dođu, ja ću sa njima se popnem na krov i da im objasnim o čemu se radi, jer su više puta dobijali to objašnjenje, postoji snimci na sednici Skupštine, a postoji trag informacije od javnih značaja. To što su mahali papirima, evo, moram da ih razočaram, nisu uštedili građane, neće toliko koštati, a krov će biti saniran i zaštitit ćemo čeličnu krovnu konstrukciju od eventualnih šteta koje mogu nastati procurivanjem pokrova. Ono što je takođe taj odbornički kandidat izneo, to je moje ubacivanje u sport. Kogod se u ovom gradu bavio sportom aktivno i kogod je ušao u upravu i pokušao da vodi neki klub od gradskih klubova, sigurno da zna da ulazak u upravu bilo kog kluba gradskog u ovom gradu nije ubacivanje, nego to je jednostavno podmetanje leđa, neko svojevrsno i društveno koristan rad. Ja odgovorno tvrdim pred vama i pred građanima da za taj posao, iako sam predsednik u ostavci, za vreme svog mandata nisam imao ni jedan jedini dinar nadoknade. Odgovorno tvrdim da gradska toplana nema nikakav ni poslovni ni finansijski odnos sa fudbalskim klubom Radnički.
mahanje tim papirima da je direktor uzeo pare od nekoga, odnosno novac i neka sredstva i dao ih Radničkom, su apsolutna neistina i laž. Odgovorno tvrdim, ni ja, ni moji saradnici upravo Radničkog, nemamo naknadu ni jedan jedini dinar za to što radimo, a Gradska toplana Pirot nema nikakav poslovno-finansijski odnos s fudbalskim klubom Radnički, od kako sam ja načeo Gradska toplana. Oni su pomenuli da je direktor preduzeća Gradska toplana uzeo novac od deponije i da je Radničkom, ne. Fudbalski klub Radnički, naročito krajem godine, kada su sredstva pri kraju, kada stižu obaveze, dešava se da zbog nekih hitnih obaveza traži pozajmice od privatnih firmi, od javnih preduzeća. Ja vam odgovorno tvrdim da su te pozajmice vraćene u najkraćem mogućem roku. To mi u fudbalskom klubu radimo, samo u hitnim slučajima kada moramo da izmirimo obaveze prema državi. I na kraju, ja moram da kažem, unapred se izvinjavam, ja nisam siguran da smem i mogu da komentarišem izveštaj državne revizije što se tiče Gradske toplane, iz razloga što tih stotinak strana kojim je mahao pomenuti odbornik nisu konačan izveštaj državne revizije. To je izveštaj na koji mi imamo rok koji ističe za nekih mesec dana da uradimo odazivni izveštaj i tek nakon toga ide konačan izveštaj. I ja u ovom trenutku nisam siguran da smem i da mogu da komentarišem izveštaj državnog revizora za koje smatram da su vrh struke što se tiče poslovanja javnih preduzeća, da su ljudi izuzetno kompetentni da daju takve izveštaje i jednostavno za mene to vrh struke. Ja stvarno ne znam odakle hrabrosti pomenutom odborničkom kandidatu da komentariše takav izveštaj i još da najavljuje dodatne analize. Izveštaj se odnosi na 2022. godinu. Ja moram da kažem da je revizija počela početkom januara i da još uvijek traje. Znači, godinu dana državna revizija, odnosno tim stručnih i izuzetno kompetentnih ljudi, ispitivala poslovanje, naravno to je u okviru redovnih kontrola, ispitivala je poslovanje toplane za 2022. godinu. U tom izveštaju ne postoji niti nenamjenskog trošenja sredstava, niti problema sa javnim nabavkama. Postoje preporuke koje smo mi u obavezi da otklonimo, a to što je čitao odbornik Čedica, da kažem kandidat za odbornika Čedica Đunić, većina tih stvari je već otklonjena u postupku revizije. Za ovo ostalo, evo ja ću da vam kažem otvoreno, bez obzira da li smem, imamo 10 preporuka koje treba da otklonimo. Rok za otklanjanje tih preporuka je od godinu dana do 3 godine, u zavisnosti od prioriteta. Mi ćemo uraditi odazivni izveštaj i u trenutku slanja odazivnog izveštaja ja sam skoro siguran da će sve te nepravilnosti biti otklonjene. Toliko o tome što su oni hteli da kažu, ono pitanje s početka njihove konferencije, kuda ja kao direktor, moji saradnici, moji zaposleni vodimo po planu, ja bih se osvrnuo na sledeće, da je u poslednjih nekoliko godina u rekonstrukciji toplovoda u Gradskoj toplani Pirot uloženo 75.500 eura, da je u izgradnji novih toplovoda u dužini od 4.670 metara uloženo 2.200.000 eura, da je izgrađena nova kotlarnica Senjak 1.568.000 eura, da su ugrađene 63 automatske postanice, 92 kalorimetara i tako dalje, 793.000 eura, nadogradnja energane Senjak 145.000 eura, prelazak kotlarnice Senjak sa mazuta na komprimovni gaz, sa kojim smo svi mi ponosni u toplani, ja mislim da je ponosan i ceo grad na tom projektu koji smo realizovali, 133.000 eura. Tako da su ukupno investicije u ulaganju u poslednjih nekoliko godina preko 5 miliona eura. Instalirali smo novi informacioni sistem, uveli nove načine plaćanja, počeli smo da šaljimo račune putem maila. Što se tiče ekologije, prešli smo na gas, mislim da je to jedan veliki iskorak ne samo u gradu Pirotu, nego u regionu. To što je gospodin Milan Božić na konferenciji pre nekoliko dana bio zabrinut što je ugašena kotlarnica u Soliteru, ja ga pozivam da dobije saglasnost i da njemu, u njegovom dvorištu instaliramo cisterne i da svakoga dana kod njega dolazi cisterna sa mazutom i da mu se okreće u dvorištu prilikom istakanja mazuta. Treba u 21. veku, kad smo postigli iskorak što se tiče životne sredine, da se vratimo na mazut, ja nemam ništa protiv.
a njegova zabrinutost da Solinitel u slučaju nestanka gasa neće imati grejanje. Samo da ga podsjetim da je gradska toplana mislila i o tom, da gradska toplana ceo grad greje iz energane Senjak. Da kad ima grejanje 7. juli, imaće i Solinitel. Eto, toliko na kraju. Želim samo da kažem da su u poslednjih nekoliko dana svi oni svoje jeftine političke poene pokušali da steknu na bacanje ljage na javno preduzeća i na ustanove kulture. Nijednom trenutku nisu ponudili program ni za vodovod, ni za ustanove kulture, ni za gradsku toplanu. Jedini program i poboljšanje rada toplana, koliko sam čuo na konferenciji toj dotičnoj, je bio optimizacija toplane i uvođenje reda u financije. Ja mu poručujem da su financije u gradskoj toplani dovedene na savršen nivo i ja mu poručujem da sve što je moglo da se optimizuje, da je već optimizovano. Ako imaju program, a trebalo bi da imaju, pošto se kandiduju za vođenje grada, verovatno imaju kandidata za direktora toplane, neka je dođe, neka izađe pred vas i neka kaže šta nije dobro i šta bi on uradio. Ali napominjem da je mazut i dalje ostao kao opcija. Razlog zašto ne koristimo mazut su dva. Prvi razlog je životna sredina, a drugi razlog što je u ovom trenutku on znatno skupljiv od gaza. Što se tiče ekologije, sve javne ustanove u ovom gradu, koje su u blizini naših toplovoda, su priključene na toplovod. Ugasili smo više individualnih ložišta. Doneli smo odluku o besplatnom priključenju na sistem daljinskog grejanja, što takođe je nešto što je bilo u našoj moći da pokušamo da smanjimo ta individualna ložišta i da smanjimo zagađenje i da poboljšamo životnu sredinu. Ako je njihov program da se vratimo na mazut i da vratimo te pet kotlarnice, ja, moji saradnici i zaposleni u toplani, u tome nećemo učestvovati.